Od danas do 11. marta šalter za legalizaciju objekata radiće do 18 sati kako bi se ubrzao rad i sprečile gužve. Podsećamo, od 1. marta počelo je izdavanje trajnih izvoda iz matične knjige rođenih. Apelujemo na građane da podižu izvode samo radi regulisanja svojih potreba kako bi se izbjegli bespotrebni redovi i gužve na šalterima, kaže se u obaveštenju Odseka za informisanje i protokol Gradske uprave Valjevo. Gradska uprava je preduzela sve korake kako bi građani imali efikasnu uslugu i brže obavili neophodne poslove.